I dobro našli ljudi, danas igram World of Tanks. Bili smo se tenkovi izbrisali, gledajte ovo. Kupio sam si nove tenkovi, ajde redi. Igram sa Marijanom. Evo vidite, ali najbolje je to. Šta imam satnike. A na Marijan treba tu. Pip, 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 pip. Evo, a on ima ja sam pokazio si na dva, imam ja se tu i tu. I javit će koliko ima sati. A gledajte ovo. Tantaratatatatatata. Nula golda. Ja idem uzmi svoj tank. Pa ja sam već uzela. Ajde uzet ću ovo. Vidite kako je tank puca. Oh. Mene ovo će se tebi desiti, a neće se desiti makni ruku. Nekako uposti. Pa će ti ovaj štajpa. Nema pojma. A ja nisam skupio ga, ne. A jesam. No isto će iskanati. Značaja ovog japanskog malca balca. Ja ne znam lakirati, moram. Koji Gledajte nije... kako ova puca, hajde. Gledaj. Klikne jedno, pukne 3 puta. Koji je to? 4, 5, 6. Rišu marteru. Neum. Kad bude nek snimu, znate, odmah ekran, onda ću moći takav snimati malo. Znači da je... Snimat ovak na ekranu. Da i ako budem na velikom snimu, onda ću mu poudjeti. I da ljudi, pričekajte malo, možda izađe još jedan video kako. Oprostite što nismo snimali i nismo imali vremena. Da. I ne pretira. I da snimate Jeste na gledali? World of Tanks kod mene na kompjuteru. I kod mene. Da. Ko prvi bude imao, tamo ćemo snimat. Wow. Dođi kod mene, ja što sam ti 4% celte teče, to je svi. A gledajte sad ovo, sam dok ja ovo sve počistim. Stop. Hoći. Šta ti ne ciljaju u mene? Nis ti neće biti. Govaj mi bježi sa mišljena. Pa Marijana je baš nam htio ga htio. Ovaj poslije onog mojeg malog. Vlastno stane! Da, pošto Kupi ja nam jedan kill. Pa iz tepo ovoga tu kojeg ja imam. Isto ovog. Valdeula je stepo. Puši kulac Valdeula. Popuši. A, bježi za su mi strelice. Koja mi je za leđama, Marine? Niko. Da, niko. Stipa bježi. Evo. Stvari što ja mislim.
Ciao, siamo fatti coscienti. A cacca di... Super! Ti piace? Fammi io. Se la bessis. Comunque, se io do bio. Potete Quanto ci usi? Andiamo poi a quello da usi. Ja sam uzeo sus. Sus. Sus, mus. Sus, mouse. Nemoj presi na kameru. Jo se sjećaš? Hoćemo da fuj. Da, vidjet ćete kad budemo letili. Da, Opustima. Šta je? Evo će se te desiti. A ovo će se... A daj se tamo. Ovo će se me desiti. A ovo će se Marijanu desiti. Oni imaju... Imamo te, oni imaju te. Ja imam. Mi imamo i aviona i hetezera. Aviona i hetezera. Ne znam kad se zove. Aucetovani avion. Imamo auceta i hetezera. Ne, to ti je Marina avion. Kad si ti uzeo te 28? Što je ovaj auceto broj? Meni je mati malo da ja idem 35 na sat. A meni 43, 45. O, sad sam stala. Što sam budila auceta? A tu ćemo biti. A jebo ste auceto, makni se govna jedno. Hajde, ja ste kuka. Tamo je. Kukavice. Kud ti gađaš? Kuću. Jesi li to neko pogodio? Ja vidite imam mitralu. Znate ono u postavkama. Ajmo mi odavde, sad ćemo. Ja ću biti ovdje jednom. Vraćaj se! Bio je iza kamena, pa ga nismo mogli. Nemoj praviti sve. Zavak već. Vozi to! Dok je to upok te 28. Aj daj, to je Susan. A da ne moj. Da sam spao zbog tebe. I sada sam mogao pucati brzo 4D. Evo je tu da. Opet imaju Model 3. Model 3. Opet imaju Model 3. Model 2. Model 3. Full moj. Full. Ej. Šta se ne povlačiš? Ali se ja moram povlačiti. Oni se imaju na tildu. Stipa... Ne leti tu je negdje hetazel. Sve pa me udla pogotka. Dok ima municije. A jebote! Keho. Zašto ti se to mene? Bere nek me stepaj, pucajte me, pucajte. Ajde, kukavice, ne boj se izaći. Nigdje ne mi ti idi tu. Ti ide kaš. Stavi se cecama tamo. Čuje se moj tu. Ajde, Ajde, nek me stepaj.
Snimamo video da stavimo na YouTube. Eto, lepuj. Dobro, sad ćete vidjeti nešto. Uđete u ovo, stisnete onda to. Ja, možete ući u druge, ali možete i vi napraviti. Neći to i kako ćeš to zapale. A ne ti letiti, nego ću ja letiti. To samo ako eksplodira. Ja to neću igrat. Dobro, ne moraš. Ja i za prste stazu. Daj. 10% baterije. Jesi pa moram dobiti svoj tabular. Tak. Punio je se tako cijelu noć, a mama ga nije uopće ni dobro uključila. E pa to i moja mama. Pa je se napunio tek 2%. Za Lenardu. A daj. Kad tu nešto napišem bez. I da ljudi, jedan novi video će izaći. Još danas. Još 2 videa će izaći danas. A pa, šta je ovo? 20 minuta snimaš. Šta je ovo? Ajde ću zakon. Jutro ti dođi. Snimati ovo. Evo, pa ne znam kad se, možeš ti igrat sa mi sam stisnuti to na redi. Imat ćemo još, evo